su nam izbori glavna tema u Srbiji. Svi se nekako trudimo da se bar na trenutak sklonimo od toga i malo odmorimo mozak. Da li neki ljudi malo preteruju sa odmaranjem mozga ili ne, to procenite sami, a naše je samo da vas informišemo. Počet ćemo od Rade Đurić, voditeljke Beogradske hronike, koja je maksimalno pompezno htela da najavi ekskluzivni intervju sa Željkom Joksimovićem. Kako je to izgledalo, citiram. Ajde sada vesele teme. Kako idu pripreme u Azerbejdžanu, reći će nam lično naš predstavnik na Eurosongu, Željko Joksimović, kojega moje kolege uporno jure sa kamerom. Da li su uspeli i da li je Željko uopšte bio u intervju koji nam je dao, sad ćete da vidite. I mi živi izgore smo dok nismo saznali da li je Željko bio tu, dok je bio prisutan. Mada realno Rada je u pravu. Vreme je zaista da se okrenemo nekim lepim i manje mračnim stvarima, a kako to da izvedemo objasnila nam je Severina. Citiram. Često čujem u novinama ružne stvari. Pa dobro, nakon što si videla snegom maju, đavla u bijelom raju. Potpuno mi je jasno da možeš i da čuješ nešto u novinama. Zatim, evo, jučer vidim naslov, sin ubio majku sekirom. Ajte ljudi, malo ulepšajte stvari. Zašto ne napišu, na primjer, sin nasekiro majku? Pa ne misli, šta mislite? Ako mene pitaš, ja lično mislim da nisi bila pri sebi kada si izjavila ovako nešto. Ali, svaki put kad mi vidimo tvoj film na brodu, nekako ti sve oprostimo. Da je potpuni hit ove nedelje bilo bavljenje smrću, pokazala je i Verica Rakočević jednom svojom izjavom. Citiram. Lično smatram da jesam besmrtna. Svi mi to osporavaju, ali spremna sam do svoje smrti da se borim, da svi vide da sam besmrtna. Realno mnogo više smo te razumeli kada si nam nastupila sa... Često se pogledam u ogledalo i kažem samoj sebi, bravo matori. Mada, to je sve tamo negde daleko od nas. Ko ne zna geografiju, njemu je čak i bolje. Pa pogledajte samo Maju Nikolić. Ženu apsolutno ne zanima da li ima logike to što priča. Bitno je da je njoj lepo i da se hvali, iako to nema veze s mozgom. Citiram. Ovog leta bit ću u Palma de Majorki, u Grčkoj. Ako, Majo, ako to što Palma de Majorka pripada Španiji, a ne Grčkoj, ama kakve to veze ima. Svakako će da te pojede roaming. Ili mobbing. To već ne znam, to će bolje da nam objasni Ava iz Survivora. Citiram. Imam 5 mobitel telefona i uvek sam uključena u mobbing. Ti, ženo, pojma nemaš na životu, malo i bole te uši. Aj malo odmori, a i mi ćemo sa tobom uz najnovije vesti pod nazivom... Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Grlo pevačice Sneki osvojilo 2. mesto. U pitanju je konj kojeg je kupila. Rada Manojlović izgubila iPad Milana Stankovića. Šokantno, kada je najmanje očekivala, Romana od bivšeg dečka Fotosa dobila poklon. Kera. Ma koga ovo bre zanima? Eto, od nas toliko. Na kraju bismo se samo zahvalili svima vama što nam šaljete lapsuse koje ste pokupili i zajedno sa nama kreirate retrospektivu. Ako još nešto uhvatite, pišite nam na retrospektiva@tdiradio.com. Od nas za sada toliko. Pozdravljamo vas, on Marcello i ja Enes.